Com estilo, com estilo, da pobedi baš pobedim. Danas otvaramo još jednu kulinarsku nedelju. Što znači da ćemo upoznati neke nove kuvare koji će narednih 5 dana kuvati sa nama. Oh, predivno, bože, fenomenal! Dobro, dobro, ajde, i onako imam pun market robe da slažem. Naša Nata. Naša Nata. A dragi naši, vi se svakako pripremite za novu nedelju kuvanja. Neka komšijske priče krenu. Došlo je vreme da upoznamo ovonedeljne takmičare. Kao što znate, sa nama će opet biti 5 timova i svaki tim će imati priliku da kuva 2 puta. Pridružit će nam se 3 tima iz prethodne nedelje koje su dobila novu šansu da se dokažu. Dobrodošli. Dobrodošli. To je ta ekipa koja će da dominira u našim kuhinjama. Dobar dan, izvolite. Dobrodošli. Ja vam dajem čas i privilegiju da se predstavite. Izvolite i dobrodošli. Ja sam Dragana. Mi smo bračni par, dolazimo iz Beograda i ovde smo došli da se malo zabavimo i steknemo nova prijateljstva. Ja sam Zoro, njen suprug. Ćao, mi se znamo od prošle nedelje, ja sam Vesna. Ja sam Igor, mi smo iz Pančeva. Ćao, ja sam Ana, mi smo iz Novog Sada i došla sam sa momkom. Ćao, ja sam Đorđe, ovo moja devojka Ana i došli smo ovde da se zabavimo. Tu su i novi timovi. Dobar dan, ja sam Katarina, iz Zaječara sam, diplomirani sam istoričar i ovde sam sa momkom. Zdravo, ja sam Aleks. Dobar dan, ja sam Aleksandar iz Makedonije, Michelin majster sa 3 zvijezdacama. Došao sam da vidim šta je moj dečko naučio da gotvi. Dobar dan, ja sam Nikola Perić, IT student. Ovo je moj mentor kuvanja, Aleksandar. I kuvari su se predstavili, a sada ćemo da saznamo ko se takmiči pod kojim brojem. To su redni brojevi naših takmičara. A ovu nedelju otvaraju timovi Katarina i Aleksa kao tim 1 i Nikola i Aleksandar kao tim 2. Vi ostali, pravac... Kućni savet, a vi kuvari, spremite se. Ajmo. Sada ćemo malo bolje da upoznamo naše kuvare. Ovo je moj kolega do mene što je. Zajedno smo radili nekoliko godina, 2-3 otprilike. Tako, ja sam iznači iz Makedonije i s mjesta Kumanova. Aleksandar je najbolji mentor kojeg sam imao ikada. Ne znam šta bi bez njega. Iskreno. Znači, ja sam se prijavio tu da naučimo nešto novo, neko novo iskustvo. Ne smo se prijavili da pobedimo. Bitno je da učestvuješ, nije bitna pobeda. Da, riba mu je specijalita, tako da ja naučio sam najviše ribu od njega pre. Pa neću da degradiram mojega učenika. Znači, naravno da nauči od dobroga majstora i bolje sprema od mene, normalno. Pa najviše od mentora sam naučio disciplinu i kako budem, jel te, efikasno u kuhinji. Očekujemo da komisija odluči i ljudi što probaju šta ćemo da zgotvimo mi. Ja ne se pitam za to. Ipak, oni su na prvo mesto. Pa nadamo se da ćemo pobediti. Da, nadamo se da ćemo pobediti. Ako nas žiri odabere. Iako nas naravno drugi takmičari odaberu. To je to. Dragi naši, dobrodošli. Ovo je bilo vaše ukratko predstavljanje. Vi ste nam iz Makedonije. Da. Šta biste voljeli još da dodate o sebi što možda u ovom videu niste rekli? Ja sam iz Beograda, on je iz Makedonije. A, dobro, znači ti si što se kaže naš, a ti si dobrodošao. Ja sam vaš. Dobro svi smo vaš, naši, zato što ste svi naše komšije u stvari. Ja da se ispravim na vreme. Da. Došli ste da kuvate. Jeste. Šta najviše volite da spremate? Ribu. Ribu. Ribu? Jeste. Pa vas to ispojilo? Kuvanje prema... Ljubav prema kuvanju riba ili? Pa ne, nego smo se upoznali pa smo se, jel te, tako sprijateljili. On je, jel te, moj mentor za kuvanje. Aha. Da.
Dobro, mi ćemo od tebe očekivati ovde malo možda i neke druge izraze, s obzirom da nam dolaziš iz divne Makedonije. Tako da u predstavljanju si želeo da kažeš da je sa tobom tvoj prijatelj. Jeste, da, tako je. Tvoj učenik, a u Makedoniji se to kaže... Moj dečko. Tako je, u stvari prijatelj. Prijatelj, to je Nikola, prijatelj. Da, da se ispravimo malo, da. Videla sam, kako vi kažete, jajca, je li tako? Jajca, da. Tako je. Šta imate još drugačije možda od tih? Kako kažete, tiganj? Tavče. Tavče, okej. Okay. Ako bude bilo tokom kuvanja, pitanje, izvinite, gde je tavče, da znam šta tražiš i da mogu da pomognem. Nije nikakav problem, da. Da li bi možda želeo nečim da nam se pohvališ nekim tvojim iskustvom? Ja sam nešto načula. Da ti ovde nisi samo neko ko voli da kuva, nego imaš i nešto lepo iza sebe. Naprimer? Pa naprimer, neki dobri restorani u kojima si radio, da voliš da, pored ljubavi što voliš da kuvaš, da si se time i bavio. Jeste, i da ćeš se baviti verovatno i u budućnosti. Normalno, već 23 godine sam u toj branži. O, 23 godine, pa ja ću tebe svašta onda imati ovde da naučim. Pa, nadam se. Tu su bile neke Michelin zvezdice, ali tako? Da, tri. E, to me zanima. To je nešto drugačije, nije baš svakidašnje. Da. Gde je to bilo, kakvo iskustvo? London, Paris i Minhen. I da li znaš nešto da kažeš na tim jezicima gde si sve radio? Ne. Ja zborim samo naš jezik. Jugoslovenski. Bravo. Ko hoće da me razume, nek me razume. Tako je. Neće, ne mora. Najbitnije je da je jelo ukusno koje ti napraviš. To je najbitno. I to je najbitno. I svi se onda razumemo. Znači, prvo jede oko. Prvo je bitna dekoracija, pa ukus, pa posle sve ostalo. Jedva čekam da probam vaše specijalitete. Nije nikakav problem. I od učenika i od mentora, možda i učenik prevlada učitelja. Aha. Pa to je vrh na jedno iskustvo kad učenik bi podobar od tebe. Bravo. Ako me razbirate šta sakam da vi kažem. Sakam, razumem, razbiram, tavče je tu, sve tu, još jajca će biti tu. Još makedonski kinu ćete da zvorite. Sakam. Moći. Izvolite, Rašo. Kod mene je drugi tim, tim broj 2. Pa mi smo se upoznali na studijama istorije, zajedno smo diplomirali, sad smo na master studijama i u vezi smo. Pa on je u stvari glavni inicijator svega ovoga, tako da sam ja samo to podržao i eto, tu smo. Ja sam se više prijavila iz zabave, ali zbog sticanja nekih novih iskustva, novčane nagrade takođe, nije mala stvar. Katarine najveća vrlina je to što je ona ambiciozna i što je ono što Naomi ide do kraja. Konkretno najbolje kuvam ova klasična jela, mislim na pasulj, kupus, grašak i tako dalje. Najviše volim lično za sebe da kuvam špageti bolognese, a mislim da je ona bolja kuvarica. Od takmičenja očekujem pre svega dobro druženje, zabavu, nova iskustva, na prvom mestu to. Katarina, reci nešto o sebi, pa onda da čujemo i Aleksu. Pa ja sam iz Zaječara, studirala sam istoriju u Nišu, diplomirala sam i sad sam na master studijama. Tamo sam se upoznala sa Aleksom. Lepo. Živite u Kruševcu? Da. Dobro. Aleksa, čime se ti baviš? Pa ja sam kao i Katarina takođe diplomirani istoričar. Zajedno smo diplomirali u istom danu, možda svega par minuta razlike. Takve su bile okolnosti. Eto, spojila nas je prvenstveno ta ljubav prema istoriji, a kasnije sve to išlo svojim tokom. Lepo. Koliko dugo ste zajedno? Pa, godinu dana. Ko više kuva? Više ja, ali... U poslednje vreme sam se ja uključio. U poslednje. Tako da i ja sam. Dobro. Vidim, volite da pripremate paste, domaća jela. Da, i da eksperimentišemo i da eksperimentišemo. Sa namirnicama. Da. Super. E, ako volite da eksperimentišete, drago mi je što će vas današnje jelo malo iznenaditi. Ajde da biramo jelo. Danas kuvamo crnogorski popeci, vitaminska salata i tatar sos. Šta je bre ovo? Popeci. Vreme je za nabavku. Nikola ide iz ovog tima, Katarina iz drugog tima. Izvolite, vaše korpe su tu, spremne. Rašo, dodaj korpu sa spiskom osnovnih namirnica. Izvolite u lift. Čekajte strpljivo, jer mi prelazimo na kviz. Aleksandre, molim. Da li si spreman? Spreman. Za kviz. Prvo pitanje. Koji krompir se koristi za pripremu pirea?
Žuti. Beli. Dobro, mi kažemo žuti. Nije onaj crven. Dobro, tačan odgovor. Jedička barijera, moram malo sad ja to u glavi sve da spremim, namestim, usvojim. Znači žuto, belo, belo, žuto. Tačan odgovor u svakom slučaju, bravo. Svaka čast. Pitanje za tebe. Koji krompir se koristi za pečenje? Crveni krompir. Tačan odgovor. Opet mi. Koja je najsmrtonosnija, a jestiva riba na svetu? Mislim da je kolač. Mislim. Fugu riba. Žao mi je, Rašo. Aleksa, koja je to morska riba dobila naziv po svetcu? Svetac. Znaš, ne znaš? Ne znam. Sam Pier. I treće pitanje za Aleksandra glasi. Ja mislim da bi ovo morao da znaš. Koja država na svetu ima najviše restorana sa Michelin zvezdicom? Sa Michelin zvezdicom? Sa Michelin zvezdicama, da. Mislim da je London. Mislim. Nisam siguran, ali mislim da je... Japan, država. Ima Japan, da. Koreja. Znao sam da Japan ima najviše Michelin zvezdama. I poslednje pitanje za Aleksu. Pa i sad dobro. Osnovni sastojci za holande sos, koji su? Limun, jaje i belo vino. Bravo, majstore. Dva tačna odgovora ovde i jedan tačan odgovor tamo. To znači da tim 2 ima 80 sekundi za nabavku i preko osnovnog spiska mogu uzeti 3 namirnice. A tim 2 ima 60 sekundi za nabavku i može uzeti samo namirnice sa osnovnog spiska. Jesmo spremni? Katarina, Nikola, jesmo spremni? Jesmo. Vreme za nabavku onda kreće sad. Konačno u market dolaze nove komšije i jedva čekam da ih upoznam. Dobar dan, komšinice Katarina, vi ste novi, imaš 80 sekundi tvojih kreće sad, moraš brzo da tražiš, moraš brzo... Osnovne namirnice, pored osnovnog tog spiska, imaš i 3 namirnice preko, vreme je da uđe i drugi takmičar, jao kako je brzo prošlo se... Dobar dan, Nikola, ja sam Nata, morate da se ubrzate, dobro sada se ne pozdravljamo, brzo, brzo, svinjski file, pršut, sitan sir, brašno, jaja, majonez, kiseli krastavci, kupus, šargarepa, jabuka, limun, morat ćete sve to mnogo, mnogo brže, morat ćete sve brže, ti nemaš nikakve namirnice preko, imate još jako malo vremena, da ne kažem malo manje od pola minuta. Mislim tu, oko pola minuta, sad ću ja početi da vam odbrojevam. Svinjski file, pršut, sitan sir. Ako vam nešto zatreba, da znate, ja sam ovde vrlo bitna. Ako neko može nešto da vam završi, to mogu ja, niko drugi. Ja ću vam malo ponekad i pomoći, ali ne danas. Tamo, moraš brzo, svinjski file, moraš brzo. Da li ćete stići, da li ćete 15 sekundi. Katarina, imaš 3 namirnice preko da spremiš zakusku, razmisli dobro šta ćeš uzeti. Ispadeti pršuta. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gotovo, prekidajte sve, dođite ovde kod mene. Što ste uzeli? Uzeli ste, stani ovde, Katarina. Kako vam se sviđa u našem komšiluku? Divno. Divno, tek ste stigli, nove komšije, šta god da vam smeta, samo se meni obratite. Šta god da zatreba vi kod mene vreme, da krenete kuvati, ne smemo gubimo vreme, izvolite. Hvala. Vreme za kuvanje kreće sad! Mirka, ajmo kod Katarine. Krenite, naš tim 1... Ovo je nešto usporio, malo su spavali možda, znaš, možda su navikli na popodnevnu dremku. Katarina, kako je prošla nabavka? Pa dobro, nabavila sam uglavnom sve namirnice koje su bile potrebne, tako da se nadam najbolje. Je li bio stres? Jeste, kako nije. Jeste? Da, morali smo brzo sve. Pa ispala je jedna namirnica. Da, morali smo brzo sve da završimo. Mi smo gledali nabavku i ono što smo i Mirka i ja zaključili je da si bila prilično spora.
Lagano, ti ne žuriš nigdje, ili da? Pa ja sam znala da je Aleksa nabavio dodatnih 20 sekundi, pa sam bila opuštena. Pa dobro onda, vidi kako se vas dvoje lepo dopunjavate. Pa da. Šta vas dvoje volite inače da pripremate? Pored te italijanske kuhinje? Pa Aleksi najbolje ide pripremanje pasulja. Ili čorbasta, Aleksa? Pa čorbasta, ali neki put volim i da bude gušće malo. U početku je spremao gušće, ali kad je saznao da ja volim čorbast, onda je nastavio samo tako. E, daću ti jedan savjet, samo sljedeći put kad budeš kuvao pasulj, ako to do sad nisi uradio, stavi na kraju malo sveže nane. Nane? Da. Neće promeniti ukus, a samo će biti mnogo lakši za varenje. Nikada nisam čuo da se dodaje nana u pasulj, tako da primjenit ću budućim priliku. Dobro, hvala na savjetu. Nešto kupovno će biti za zakusku izgleda. Možda će to da nose kuće, nama ovdje nešto da sprema. Samo da vas pitam jednu stvar, jel ste isplanirali ovo za zakusku? Dobro, nije loše, vole komšije, znamo da ne vole. Znamo što gosti najviše vole. U redu, nego Raša voli kao profesionalni kuvar da se malo potrudite, pa da nešto spremite, a ne samo iz kese, što bi Raša rekao. Jeste. Dobro, za njega ćemo... Stručan. Spremit ćemo za njega nešto specijalno. Ne za mene, ne. E, ja sam ovde... Slučajno. Nego šetao se ima slobodnog vremena, osetio miris kuvanja i došao čovjek. I stratio. Komšiluk je ovde najbitniji. A znate zašto? One ko se pokaže kao bolji domaćin, osvaje svom timu dodatni bod i dnevnu nagradu od 10.000 dinara. Ništa, srećno radite. Aha, već se ruka umorila, jeli? Jeste, Boga. Pa ja bih rekla, jedna šargarepa, već je mnogo. Aleksa, kad budem došao, pokazat ću ti jedan trik kako možeš da rendaš i brže, a da se ne umoriš. Ajde odmah, molim te, pomozi čoveku. Ajde, možda. Ajde, možda. Poenta je da bude barem jedna ruka statična, ne obe ko da guslaš nešto. Aleksa, renda kao da mazi. Spustiš, pomeriš rende jedno i drugo i samo, brate, lagano... Dva u jedan. U oba pravca rade. Dvosmerna ulica. Tako je. I samo lagano. I nema, Mičko, uopšte zamaranja. I samo da znate, ali ste kod vas kući u vašoj kuhinji pa da imate vremena na pretek. Evo, 54 minuta još koja sekunda. Boga mi, ovim takmičarima se nigde ne žuri. Kako ide? Nije loš. Dobre. Da li se po tim restoranima sprema nekad popek ovaj naš danas, crnogorski? To je poznato Mišelin jelo. Ali vidi. Dobro, znači, čim nema odgovor... Ne mogu da kažem da je ćutanje potvrda. U ovom slučaju već bih rekla ne. Da je odgovor ne. Ne. Sada smo previše fokusirani da bi pričali. Ja si mislu, zbori ti slobodno, sve te slučaj. Ja da pričam, dobro, evo ja ću možeš da pričam bez... Možeš pričati samo slobodno, nije nikakav problem. Da, dobro. Ništa, možemo i nas dvoje da pričamo. Možemo, da pričamo, pričam slobodno. Ja, pričaš ti. Pričamo sada mi. Da li ste se odlučili za neku zakusku, imate neku jabukicu, limun vidim tu, je li to ima nešto sve za taj popek isplanirano ili za zakusku? Jesi to uljušti. I još, hajde, dobro. Šta je zakuska? Možda ćemo zakusku još nismo... Zakuska je vrsta appetizera koja se obično služi pre glavnog jela. U našem slučaju, taj mali detalj zvani zakuska će odlučiti ko je bolji domaćin i ko kući nosi 10.000 dinara. Pa ja to znam, ja sam to više puta prošle nedelje rekla. Čuš tamo neki zvuk? Tuču. Tuk, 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 tuk. Da, jesi čula ovdje zvuk? Ne. Kuvari. Nema nasilja nad mesom. Si primetila? Jer ovde radi od dlan. To je radilo. Ništa. Na sviranje. To je najmeko meso biftek. To je ne smije. Pošto ako mu ga izvadiš sos, ono i vodu od njega će bide drvo. I ne se prži mnogo po dva minuta na jednu i na drugu stranu. Da li možemo da saznamo u ovom vašem ruskom, makedonskom, srpskom, jugoslovenskom paru šta će biti za zakusku? Za komšije koji će doći u moj stan? Kupus sa limonom. Kupus, kiseo. Šalim se. Salata od kupusa. Za zakusku, za komšije. S time ćemo da ih poslužimo. Divno, komšije će baš da se obraduju kupus salati. Ja i nisam baš neki ljubitelj kupusa kao zakuske. Rašo, ajde da vidimo šta se dešava sa našom Natašom. Vreme ide, a mi umalo za nju da zaboravimo. Nje nema. Nato, Nataša. Nataša. Dobar dan. U kuću, što se kaže, Mirka i Raša su se malo zabrinuli, gde sam ja, ali neka budu bez brige.
Kako ste? Odlično. Odlično. Naše nove komšije, mnogo mi je drago što ste ovde, što ste spremni da kuvate. Samo da vam napomenem nešto, možda vam sad u ovom trenutku uopšte nije jasno ko sam ja i šta ja radim ovde, ali vaši dragi, naši dragi takmičari Vesna i Igor, oni će vam pojasniti i sve će vam biti jasno. Ja sam ovde vrlo bitan faktor. Šta god da vam treba, ja ću vam završiti. Nezaobilazni. Šta kažete, Igore? Nezaobilazni faktor. Nezaobilazni faktor. To, već mi se dopadate, možda vam nešto pomognem kad budete išli u nabavku. Preporučujem da što više budete blagonakloni prema meni, možda vam se to isplati. Pored toga što mogu svašta da završim, mogu da donesem i poneki ekstra poen za vašu ekipu. Ali to ću vam objasniti kad mi odgovorite. Da li vam se dopada ovde kod nas? Super je. Zorane? Odlično, fantastično. Fantastično. Da. To je važno da vam je prijatno, da ste zadovoljni. Mladinci? Baš je dobro. Kako se vama čini? Odlično. Super je ovde. Baš je dobro. Da, ja mogu ovako dosta da kažem to, pošto sam se nekad bavila time. Ovo ovako, kad neko dira kosu i kaže dosta mi je dobro, jedva čekam da čujem u kakvom ste vas dvoje odnosu. I, momak ide, pa zato ona gleda u njega ovako, zavodi i kad treba i kad ne treba. Molim predstavnike timova da sednu na ove stolice. Ajde. Predstavniče, kreni. Jeste se dogovorili koje... Svaki tim ima po jednog predstavnika. Kod nas se zna ko kosi, a ko vodu nosi. Bolje da Igor igra igru. Znam. I kod nas se zna ko kosi, a ko vodu nosi. Dok pratite kuvanje i kako to sve izgleda, imaćete i po jedan zadatak. Taj zadatak, onaj koga prvi izvrši uspešno, može da donese svom timu još jedan bod. Znači, ekstra bod, što bi se reklo. Današnji zadatak je sledeći. Ta-na-na-na. Pravite piramidu od plastičnih čaša. Svaki takmičar dobija 36 čaša. Pošaljite dalje. Imate 60 sekundi da naslažete piramidu. Čija bude najviša, taj dobija poen. Vreme za pravljanje piramide može da krene sad. Ko prvi složi piramidu, 60 sekundi imate, taj dobija bod i čija piramida naravno bude viša. Može da se popravi, ništa ne brinite. Čija bude viša, čija bude viša. U visinu, idemo u visinu. Još jedan. Dragana, jel vi ovo kod kuće svaki dan vežbate? Ne. Ne, opa bato, jao, i ostala vam je čaša. 10, možda 8. Čija, opa, pade. Najviša piramida, Dragana, u visinu, u visinu, u visinu, najviša nosi, op, Dragana je, Ma Vesna stalno zvoca i naravno kula se srušila. Veoma sam ponosan na Draganu jer je pobedila u igri. Dragana, čestitam. Hvala, hvala. Morate, Zorane, budete ponosni na vašu suprugu. Niste ni krenuli u kuvanje, a već imate jedan bod. Ja radim polako, ali sigurno. Igrice deluju kao prilično naivne, ali bod nije malo. Na kraju, kad se to sve sabere, Igor i Vesna će vam ispričati kako... Igore, može u ovu moju korpicu? Evo samo imam još. Samo još palo ispod stola. Polako se pripremajte, ići ćete negde u goste. Vidimo se. Bravo, bravo još jednom za Draganu i Zorana. Sve bravo. Najbolje, doviđenja. Prijetno. Vidimo se brzo. Što sam da ne poslovo da radim? Ustaneš da, da kažeš požuri, požuri. Ne mogu a ja kao opušteno da bi... Dragana nas je sve iznenadila, kako je na to lepo i smireno složila svoju piramidu. Da li ste videli koliko su te igrice bitne? Jedan celi bod ide onome ko se najbolje pokaže u kućnom savetu. Ovde se jaja kuvaju... Dobro, spremili ste zakust, u stvari otvorili ste kesice. Vi ste za goste spremni, super! Mirka! Evo me, slušam. Tim 1 je spreman za svoje goste, povadili su sve iz kese i servirali na tanjir. Pa divno, ovo je divan, fantastičan kulinarski šov. Koliko vidim i ovde je zakuska gotova, znači fina zakuska, salata, mašava. Savet nutricionista. Dobro, dobro, ali vidiš da jaja nisu samo u vodi. Da se ne kuvaju jajca u vodi samo, nego nešto... U ocat i u sol. U
u nekom specijalnom... U sirće i u sol. Sirće, aceto, balzamiko i sol. Pa to je mi beše pri ruku, aceto, obično ono sirće. Aha, što je. Aha, dobro. Za da se ljupe ubavu, znači. Aha, a zašto nam je to tako? Šta nam daje dobrobit toga kuvanja? Pa da se jaje ide ubavo za dekoraciju kad staviš, kad ga oljuštiš. Aha, dobro, ja hoću da naučim nešto, zato pitam. To pitaj, ja zato kažem. E, hvala, hvala. Evo su gosti. Evo gostiju. Dobar dan. Imate vremena. Dobrodošli, gosti. Bolje vas našli. Bolje vas našli. Kako ste mi? Odlično. Dragana, čestitam. Prvoklasno. Hvala. Vi kući slažete tako te piramide od karata, od čaša, ili vam to hobi možda? Kad sam bila mala, da. Sada ne. Znači, ovo je bilo iz detinjstva. Ovo je bilo prisećanje detinjstva, da. Da. Zoran ponosan na ženu, evo ne može niko do reči da dođe od njega. Pa da, kako moja žena, kaže, slaže čaše. Zorane? Da. Dobiste vi bod. Dobar dan, komšije, dobrodošli. Dobar dan. Evo i zakuske. Hvala, Katarina, divna si. Kako se provodite u kućnom savjetu? Pa dobro. No dobro. Super. Pa super, pa uvek je lepo u kućnom savjetu. Da. Pa to. Zakuska je stigla. Izvolite, poslužite se. Kasnije ćete prokomentarisati kakav je ovaj tim jedan bio u ovom segmentu dobrog domaćina. Izvolite, probajte. Hvala. Mislim, bitno je da je tu neka zakuska, ali tako? Nešto. Da. Neko je mislio na svoje komšije dobre, jel da? Fina, lepa, krofna, domaća je mogla biti, ali dobro. Tako moram i ja malo da stojim ozbiljnije. Ne sam da se pogrbim. Evo ga. Pala, uvek okret ka kuhinji. Ravno. Da se lepo vidiš. Evo, izvolite. Ovako, ovaj, e sad, bilo bi divno kad bi imali, znači to da mirišem, jel da? A, kako zna da ulazi. Ovo je u stvari sad nova igra. Jedete bez viljuške i nože, ovako. Tako je, pa ko prvi popase, pobedio je! Ne mogu da verujem da sam zaboravio da im donesem pribor. Evo stiže i pribor. Vi ste me nešto pitali, međutim krenula zakuska i ostao sam dužan odgovor. Inače, crnogorski popeci ili podgorički popeci nastali su u hotelu Crna Gora, negde posle rata, u tadašnjem Titogradu. Inače, kombinacija svinjetine, njeguškog pršuta i skorupa. Skorup, znate šta je? Kajmak. Tako je. I pokuje se brašno, jaja, brelo ulje. Razlika, zato sam rekao sad kad vam budemo objasnio čemu je najsličnije, vi ćete to odmah shvatiti. To je nešto najsličnije Karađorđevoj šnicli ako izuzmemo pršutu, a dodamo presle. Isti je oblik, maltene sličan i ukus. Naš Aleksandar je iz Makedonije, on saka salatu i to tako tamo. Salata ide pre glavnog jela. Jel sakaš i ti salatu? Apsolutno. Ovo mi je višak, mogu da ponesem kući. Možeš, nemoj da se razbacuješ tuda. Tako je. Molim te, samo usisavala sam. Vodi računa ti ne ispada. Ili će kao kod tebe kući biti. Izgleda da se Raši ne sviđa baš nešto moja salata. Ovde je sve s rukama, ovde čak nema ni salvete. Naše komšije vole da su mackaju, a ko se najbolje umacka, taj je najbolji gost. Aha. Imaju i one svoje isto takmičenje u okviru našeg takmičenja, u stvari ovdje se svi takmiče osim tebi i mene. Moramo i ti ja da počnemo se takmičiti. Ne bih baš to da se takmičim, pobedit ćeš sigurno. Ne, nisam mislio jedno protiv drugog, nego ja i ti protiv njih svih. Mi bi barem pravila poštovali. 100%. I odgovarali na pitanja. I odgovarali na pitanja i rekao bi, i odgovorio bi na pitanje kad mi neko nešto pita. Dono bi salvetu za dobre komšije. Dono bi salvetu da se ne isprljam. Mi dvoje su zaljubljeni. Golupčići! Dono bi salveta. Salvetica neka da se... Da li je u istoriji bilo nekih papirnih maramica salveta? Možda ne u ovom obliku, ali... Tako. S čimi su se ljudi brisali u starom Rimu kada ručkaju? Koliko vam treba salveta? Pa, 25. Evo, nas je petoro, znači jedno 16. Evo, 25, da. Stiže odbor. Ne mogu da verujem da sam zaboravila salvete. Dobro. Sada kada smo vidjeli obe zakuske,
i kako se koja kuhinja potrudila. Vreme je da izaberemo boljeg domaćina. Imate pravo da kažete za, za sam, ne, nisam, protiv sam i suzdržan. A onda odlučujemo ko je bolji domaćin. Jedan od ova dva tima će dobiti dodatni bod i 10.000 dinara kao bolji domaćin. Da li mislite da ovaj tim koji vas je ugostio zaslužuje dnevnu nagradu? I bod, izvolite. Ja bi bio sa suzdržan. Kako? Suzdržan, da. A politički, korektno, dobro. Također bi bio suzdržan. Diplomatsko. Ste vidi diplomatsko kora neki ljudi da. Koji su došli. Što treba mi ja da rešim. Da, kaj, pa mislim, reši. A zato što reši. Vam je sve već poznato, pa zato oni to... Pa ajde. Ne. Potrudili ste se, ne. Pa moglo je to puno bolje, ali zadovoljna sam. Izvolite. Dragana. Pa ja sam se mnogo dvoumila, ali ipak ću ostati suzdržana ako može. Kao muž, ej, kao muž, isto mislim. Vidiš ti to, pa vidiš ti to. Ena? Zvolite, Ena? Pa ja ću isto ostati suzdržana. Kao dečko, šta je ovo, ljudi moji? Vesna, presudi. Pa, ja ću da se potrudim da budem objektivna. Ja salatu volim, verujem da je ona ukusna, ali ja sam naišla na zaloge džumbira koji me oljutio i ja posle toga nisam više osetila ukus ostatka salate. Znači, malo sam probala sa čerijem to da razlažim, ali prosto džumbir je prejak, predominantan, bar u mojoj salati. Znači, da, ne, suzdržana? Ne. Ne. Ok, ne. U oba stana imamo dva suzdržana glasa. I prilika da možda ti ja nešto napravimo pa da dobijemo mi. I ti ja sad treba da odlučimo. Ovako. Hoću ja da kažem? Bih. Ja bih. Pošto već znaš moje mišljenje, siguran sam. Hoćeš da probamo da vidimo da li znam? Ajde, onda ti kaži i ja ću 100% da kažem jeste. A ne, budi iskren. Iskren? Iskren. Budi iskren. Da li, da vidimo da li te dobro čitam. Ajde. Ja mislim da bi ti rekao da bi dao prednost salati, timu dva. Zašto? Zato što su barem nešto svojim rukama napravili, imali neku ideju i nekako su se potrudili, ne samo otvorili kesu i stavili na tanje. Slažem se. Znači, Rašo moj dragi, ti ja se potpuno slažemo da tim broj dva dobija bod, bolje domaćin, salata, napravljeno nešto, 10.000 dinara. Tako da, dragi momci, u ovoj emisiji vi ste bolji domaćini, dobili ste dodatan bod i dnevnu nagradu od 10.000 dinara. Hvala vam puno. Bravo. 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 Ima tu još 6 minuta, špore takođe da se očisti. I ovdje Digaj. Se zna ko kosi, ko vodu. Noć, viš ko je pravo, sudove, ko briše. Vidim. Slično kao kod tebe, kod kuće. Jeste. Ništa, možeš ti posle sa mnom kući. Idemo ti ja se družim, ja isto to tako ovaj... Usisavam perem sudove. Usisavam perem. A ko je? Olja motokut, vatpa, rnge, dega. Pa dobro idu ovaj, ovi sad jesenji radovi. Da. Dobro, jeste se zabavili, jeste se malo nešto posvađali tokom kuvanja, jel sve išlo glatko? Pa malo bilo stresno, ali dobro, umemo da se snađemo. Pa vi divno delujete kad su u stresu. Da. Majke mi moje. Što bi ja volao kad bi mene vozio stres ovako kao njih dvoje. Svaka vam čas. Jeste svaljate vas dvojika? Da, bude. Bude? A kako to izgleda? E, molim te, kako je? Mislim, ne da vam ja želim to, pa, uglavnom, da mi mnogo mirno delujete oboje. Uglavnom, neki filozofski način, Aleksa voli mnogo da filozofira. Mislim, istorija ali ima se, i neku pozu dok to filozofira, filozofska. Dok ti objašnjava svoje da, filozofske da, misli. Da, baš tako. Da, dobro. A onda ovaj, ti se ne iznerviraš, nego samo i ti s drugom rukom nastaviš. Pa da, uglavnom iskuliram. Aha, kako, ovako? Ili? Da, kako? Baš tako. Aleksa, slobodno možeš i ti nešto da kažeš. Pa šta god da kažem, potrebit će se proti mene. Tako da bolje da ćutim. U ćutanju je sigurnost. On je životne lekcije naučio. Kaže, izokrenut će se svaka priča proti mene. Aleksa voli da filozofira, a ja sam praktičnija. To je ti operi, ja ki izbrišu tu je. Vama je očito ostalo još malo samo da sredite kuhinju. Pa da očistim ovo. Da. Gdje mi je to ono sredstvo? Čekaj. 3 minuta i 20 sekundi. Dobro, okej. Bitno je da ste sve servirali. Pa, Mirka, znaš šta? Vreme je za... Degustaciju!
Vesna, Igore, izvolite. Hvala. Tim broj 3 degustira. Hvala. Probat ćete oba jela, zatim ćete nam reći koje jelo je bolje i zašto. Kao što znate, kao tim, raspolažete jednim bodom, tako da se morate dogovoriti kome ćete dati svoj bod. Timu 1 ili timu 2? Ja držim ovde tartar, ali njega nema. Tu je pored vitaminski. Pored vitaminski. Dobro. Aha, cherry paradajz je pun vitamina, da? Možda. Okay. Ja je fino kuvano domaće, žute boje. Tvrdo. Da. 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 Ja sam odlučio. Odlučio si. Po tvom komentaru. Čekaj mene da probam ja. Čekam, naravno. Dobro. Mislim, ona će da reši, ja sam odlučio. Da. Igore, ti si probao oba jela. Ja sam. Izvoli, koje jelo je bolje i zašto? Definitivno. Sve su uradili što treba. Zadatak kompletan. Ovde fale dve salate. Mm-hmm. Mislim, sos i salata. I sos i salata fali, yes. Samo jelo? Ko jelo? Ne znam. Dobro. Vesna? Evo ovako. Ovaj tanjer je lepši na oko. Ali koliko sam shvatila, zadatak se sastoja od vitaminske salate, tartar sosa i crnogorskih popeka. Ja? I to je definitivno ovaj tanjer. Ovo prosto ne odgovara opisu jela. Tako da, nažalost, ili na sreću, moj bod ide ovom tanjeru. Dobro. Dakle, smatrate da je tim broj 1 ispunio svoj zadatak i svoj bod dajete Katarini i Aleksi. Tako. Hvala. Mirka, izvoli. Sa nama je i tim broj 4, Dragana i Zoran. Sada imate tu čast i privilegiju da probate oba jela koje su spremali naši timovi i da date svoju ocenu. Možete da kažete, naravno, svoje mišljenja, različito šta vam se sviđa, ali zajednički donosite odluku. Ako bude problema... Čija je poslednja? Ja bih rekla da je vaš. Tako bi trebalo. Uvek. Izvolite, prijatno. Hvala. Nema. Dragana mi je već odala tajnu za srećan brak. A to je kompromis da se dogovorimo, ali da bude kako ja kažem. Sviđa mi se to. Da se uvek sluša žena na kraju. Uh-huh. Prijatno. Hvala. Izvolite. Lepo slati se. Dakle, imate jedan bod i zajedno odlučujete kome ćete ga dati. Kom tanjiru. Jeste vi probali oba tanjiru? Da. Pa vi ste i brži. Onda možda bolje vi da idete u nabavku, jer možda će... Pa verovatno ćemo. Najverovatnije. Sa gospodinom malo to da potraje, jel? Najverovatnije ćemo tako. Dragana, probali ste oba jela? Jesam. Da čujem mišljenje. Koje jelo je bolje i zašto? Ovo mi je bolje od ovog. Zbog? Pa meso mi je sočnije, slanije, lep mi je ovaj tartar, salata isto. Kad bi ga vi tako napravili sočna. Drugačije? Ne, ja bih rendala krastavac. Ja bih rekla, ali... zato po načinu kako ste to rekli. Dobro, da. Salata? Salata je sočna, po meni malo bi mogla da bude slanija, ali okej. Okay. Možda oni misle na bubrege, pa zato neće previše da sole. Može biti, ali onda je to trebalo da primene i na mesu. Dobro, neće baš dijetalno potpuno. Dobro, u redu. Ovaj mi je tanjer? Bolji. Ovaj je okej, s tim što jedino mi se ovde više dopada što je meso, samo meso bolje začinjenije. Ali je tvrđe od Dobro. Ovog mesa. I Dobro. Zato moj glas ide za ovaj tanjer. Edu. Izvolite, Zorane. Meni se više sviđa ovaj obrok salata, ovo super. Da, trebalo bi ovaj narendati ove krastavce. Navikli ste kako žena sprema. Da, ona tako sprema. Meso je super, mekano, lepo, ukusno, soli što se tiče je okej. Okay. Ovo je pršut, znam, ona mora da bude žilava, to je tako. Jaje koja je ništa posebno. Pa okej, okay, možda je malo što kaže ona, možda se složim uvijek sa njom, malo žilavi, ali
ipak i ja sam za, kao što vam kažem. Znači, saglasni ste ovde, ne treba kompromis. Vaš bod dajete timu 1. Da. Aleksi i Katarini, bravo. A to oni spremali. Ne znam ko je. Kod mene je tim broj 5, Ena i Đorđe. Prijatno. Hvala. Kao što znate, probat ćete oba jela. Prvo ćete mi reći koje je jelo bolje i zašto. A onda ćete svoj bod jednoglasno uz dogovor dati boljem timu. Da vas čujem. Ena, koje jelo je bolje i zašto? Pa meni je bolje ovo prvo jelo, nekako mi je meso sočnije, lepše. Ovaj sos je isto jako lep i salata. Ovo drugo jelo, ne znam, možda mi je malo previše slano. Nisu napravili ni salatu, ni ovaj sos, tako da prvo jelo mi je lepše. A koliko vidi mi se upati fali, jel tako? Dobro, hvala. Đorđe? Pa ja bih se složio s mojom lepšom polovinom, isto takođe bih se opredelio za ovaj ovde prvi, tačnije ovaj ovde, ovaj, isto sočnije mi je meso nekako, ima i taj sos i lepše mi jednostavno. Dobro, dakle, slažete se da vaš bod treba da ide timu 1, Katarini i Aleksi. Da. Hvala takmičari, a vreme je da Mirka i ja probamo. Mirka, prijatno. Probat ćemo oba jela. Dobro, Rašo, prijatno. To već znam od prošle nedelje. Raša, Mirka, si probao je, oba jela? Jesam, znaš, ono moje. A ja spora ko puž večito. Dobro. Tanjer od Katarine i Alekse je ispunjen zadatak. Crnogorski popeci, vitaminska salata i nešto što liči na tatar sos. Jelo od naših dragih komšija iz Makedonije, od Aleksandra i Nikole. Imamo tu i Beograd i Rusiju. Dobro. Nažalost, nije odgovor na zadatak. Popek ne izgleda ovako. Imam utisak da ste se zbunili i da ste salatu servirali kao zakusku za komšije. To je bilo u sklopu zadatka za kuvanje. Zadatak je išao crnogorski popeci, vitaminska salata, tatar sos. Zakuska je nešto što je ekstra i što trebate sami da izmislite i da poslužite gostima. Ali imat ćete priliku za još jedno kuvanje i da nam pokažete u stvari koliko ste vas dvojice dobri. Malo sam se zbunio, nisam baš dobro razumeo zadatak. Ja ću svoj bod dati timu broj 1, odnosno Katarini i Aleksi. Ja sam glasao. Što se tiče mene, ja bih isto dala glas ovom tanjiru, to je timu broj 1, zato što su sve spremili što je trebalo. Mislim, samo da ste se zbunili. Ukusno vam je meso, na interesantan način je ovaj posluženo, ali nekako ovde sam dobila više ukusa zato što je spremljeno kako bi trebao da izgleda crnogorski popek. Tako da, glas timu broj 1. I nas dvoje smo glasali. Tim broj 1, Katarina i Aleksa su osvojili 5 bodova, jer smo svi glasali da je njihovo jelo bolje. A tim broj 2, Nikola i Aleksandar, dobili su bod zato što su bili bolji domaćini. Sutra kuvaju timovi 2 i 3. Otvori smo još jednu divnu nedelju kuvanja. Nadam se da će se kuvati makar kao prošle nedelje. Kuvaće se još bolje. Vidimo se sutra!